Vrijeme je za najjačiji build battle, ali prije tog da vas pitam kako da napravite conduit u Minecraftu, dole u komentarima mi napišite. Jet Simpe, kako je, šta ima, Rocky, jesi dobar, e? Pa evo ja, super, kak si ti, jes mi ti dobar? Evo ja još bolji, znači slušaj me sad ovako, veliki pozdrav ide za Rašu, znači za Rašu, brata Rašu koji nam je predložio ovu ideju, pa buraz, danas ti i ja pravimo Teslu, razumiješ, ali pazi ovu. Teslu, mislim, Tesla, auto. Koja Tesla, onog struju napravio. A bo, da, on ne Nikolu Teslu, mislim, auto, Teslu, mislim, razumiješ, ono. Slušaj me, možeš ti i Nikolu Teslu napraviti, tako ti je volja. Dobro. Zašto ti ovo kažem? Zato što možemo danas da čitujemo. Znači, bukvalno. Možemo da čitujemo, imamo sjekiru, mislim, sad, pazi, realno... Ali stani, Impe, da se razumijemo, nema kopiranje građevina. Nego tipa, razumiješ, sad možda napraviš auto salon, pa možeš auto, sve uz pomoć ovih sjekera. A majmune, jedan, ja nemam pojma. Što je majmune, otkud ja znam kako ću ja naprav međete, ja nija ništa nisam, nemam nikako što je najgore, ali bez zezanje. Ja ću biti ovdje, znači ljudi, evo mog dvorca što sam napravio, aktivirajte, halo, pa džećer, pa Siri, gdje Siri, zovi Siri da nam vrijeme, abu, da li 15 minuta, Impe, ne može da zezno. Please start the timer of 15 minutes. Hoće li ona? Impe! Još ona onaj krila, ali se nije čula. Nije se čula, znači počeo, pa šta ne govoriš, majmune jedan? A ja govorim, pa majmune jedan. Ja ljudi moji, bo da li je ovog Impe, ali nema vezi. Joj, šuti, buraz. Ej, ja, slučaj. Znači, buraz, evo ja iskreno ću ti reći šta pravim. Pravim, znači, imam samo fazon ono nešto u glavi da bi napravio kao neki autosalon, razumiješ, ali bit će to jako teško, tako da ljudi moji držite mi fige, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, dobro, k'o da ja šta znam, ma ja ovdje brojim nešto, ma nikako će mi ići koji tebi, Roki. Šta brojiš? Ma ništa me ne pita, šta sam ja ovu napravio? Ljudi, ja blagi veze nemam, jel ja imam sad sredin tu, valjda je ovo sreda. Ja se barem nadam, znači idemo sad gore. Braćo moja, šta ja radim, samo ne znam ja u Teslu praviti. A eto ja znam, noc kikiriki, problemi su nam mali kao kikiriki, ovo ćemo da srušimo. Znači, vidjet ćemo na šta će na kraju da liči. Vi obavezno gledajte ovaj video do samog kraja, zašto? Zato što, logično, da vidimo, dobro, ovo je kao dobro jedan prozor, može, ajmo sad ovamo. Ja sad ovaj, jel? Koji? Sam da vidimo ovdje, 1, 2, 3, 4, 5, 6, dobro, ajde ovamo, čisto da bude to sve isto, 1, 2, 3, 4, 5, 6, upo, dobro je, aha, našao sam, dobro. Šta zbola našao? Ma blokove neke koje mi treba. Znači, buraz, ja pravim Cybertruck, odmah da ti kažem. Jel? Pa nekako mi je tu najjednostavnije, a igrali smo nešto slično, šta i ja, bole, halo. Halo, međe, da je odmah me ljudima i kopira, ali prvo pravim autosalon. Znači, mora biti autosalon tu. I joj ljudi, možda mi ovo nije baš pametno što sam odmah prozore krenuo, zašto i iz kojeg razloga. Sad ćete da vidite, Impe. Mi smijemo da koristimo sjekru, ali ja sve vrijeme, Roki, znači gradim manuelno. Razumiješ? A i ja isto, pa ništa meni sjekira ne znači. Pa to ti ja govori, kad mi, ali vidiš ti. Kad mi pa ti nađeš kada čitujemo. Pa to govori. Ali vidi, znači mi kad možemo da čitujemo, mi ne znamo. Eto ljudi, moj problema. Znači lagano, ajde neko ovo bude ove visine. Zašto? Zato što ovdje sad ide, znate već šta ide. Znači, čekaj ovako, set. Jo, jes fino kad mogu ovako pričat. E, stan. Možda smooth da stavimo. Smooth kvarc. Da, bolje ljudi. E, sad, vrijeme je za slova. Moj najgori neprijatelj. Znači, su ova slova, dobro, T. Idemo dalje. Dobro. Stairs mi treba. Evo vidite probleme, znači ovo sad treba još za jedan blok višlje. Dobro, odlično, ajde to ćemo ovako da napravimo. Pop ovo. Čekaj, smooth, to je to. Oj, ali ovo zezno, to moga ti ma šut, ništa ne govori, ja sam nama valjo, ne daj ti. Ma ne, govora, pa to ti ja govorim, borac, ko zna, razumiješ. Znači, da vidimo ljudi, evo ga, dobro, T, idemo sad S, znači S će ovdje ovako da ide. Znači, nemoj nam je ko prozivu ova slova, znači, bit će problema.
A dobro. Ti još i pišeš nešto. Ma joj, Rocky, bolam, dobro izgleda ljud, nije loše, nije loše, ali zato sad nije moram... Nije loše, ali nije ni Porsche, ali bukvalno. E, ali u bukvalnom smislu nego je Tesla. Znači ono, Tesla ljudi, pišite mi da li ste vi fan Tesla i ako jeste, koja konkretno Tesla vam je najdraža? Eto, jel može? Eto, pošteno. E sad idemo set, light, Sad ovdje ide ovaj. Konkret, jel tako? To je to, može. Sad mi je dosta lakše, pošto sam ovo uradio, jesam se već zeznuo, nisam, možda i jesam, koga šiša, iako jesam, ne vezi. Znači, vrijeme je novac, molim što ja pričam, što li sad normalno? Šta ću sad? Op. Jao! Slebove, hajde. Ništa ovo spravite da niste vidjeli, zašto? To što ćemo da sklonimo. Uzet ćemo... Dobro, možda ovo, možda ovo. Šta bolam kvarcni? Halo? Kvarcni. Šta kvarcni? Ajde, Impe, postavljaj ovo, dobro. To je to, ljudi, super ovo izgleda. Ma ja zadovoljam, Rocky, unutra će biti kod mene Tesla. Znači vidite i sama, ja sam druže doktor. A šta si vidi, ti? Ako ništa, bar imam dobru zamisao. Iako ovo neće, na kraju možda lični našta, ali ne veze. Bože moj, šta je tu je, joj, Rocky. E, ima li mi išta gori nego kad moram postavljati ovi ovdje glesove ovako? Ja. Znači, boraz. Op, dobro. Šta ti odbiljno praviš, koju testu? Imaš onaj, pa imaš više, a i ti, pa ja, on je najlakši, zato bi to i pravi. Ja. Nemoj da nam bude isti Cyber, mora biti isti, ne može biti različit. Dobro, pa, ništa. Pa kako ćeš ga ti napraviti. Idemo dalje, ljudi. Pa zavisi, sve zavisi, tako je. Mada ja mislim da vidjet ćemo sve. Šta ti misliš, ti ne znaš da misliš, a kamo... Aj ti mene, alovo, što prozivaš ti ljudi, udarte ga nogom u glavu, znači slobodno. Nemojte mene dirati. Alovo, majmo nemoj me prozivate nogom, ja u glavu ne udarim, vidi ovu, joj! Buraz! Šta ja radim, ljudi moji, šta ja radim? Šta je bilo? A što je najjače, ovo mogu s komandom, ali nekako mi lakše je, a teže ovako, molim. Dobro, ne vezi. Idemo, ljudi, slušajte me ovako, znači imate moj drugi kanal, pogledajte i tamo vide, izlazi redovno. I pogledajte prethodne vide na ovom kanalu, logično. Znači, nemojte se zezat, ni slučajno. I predlažem slobodno dole u komentarima neke ideje za ovaj, za ovaj build battle, razumijete? E, to je to. Dobro, šta je reći? Ništa. Mhm, dobro. Sad mi treba... Ovo je napravljeno. Dobro, nije loše. Međutim, sad ljudi, moramo ovako da vidimo, znači, kako da ja ovo sad napravim. Možda baš na ovaj fazon da idemo. Pa može ovo, a? Šta kažete, ljudi? Ovo je topina, ne izgleda loše. Vrate, mili. Šta ba topina? Ali samo ima jedan problem. Kakav? Kakav priča? Ajde, mali problem. Dobro. Ne znam tačno o čemu se radi, ali... Dobro, ništa ljudi, znači idemo na ovaj fazon, ovo mi je najbolje, ovako da vidimo sad. Nije, joj, imp. Šta je bilo? Ja sam majmun. Tek sam sad provalio, ja sam pripisao Tesla umjesto Tesla, razumiješ? Vidim ja, meni nešto sve idealno ide, rekao nije moguće. I tačno tako, dobro, ne vezi. Znači morat ćemo malo proširiti ovu prostoriju, ljudi. Nema problema. Od mene neće pisat, brate, ništa. Koliko imamo vremena, ako nije tajna? Vremena imamo još 8 minuta, tako da dobro. Šta je bolan dobro. Hop, ovdje ovako. Dobro, sad ćemo mi ovo proširiti. Moramo ovako, ljudi moji, šta da radimo. Hop, dobro. Onda ćemo ovo ovako. Hop, dobro. Onda ćemo ovo ovdje isto ovako. Ajmo još gore. Ne ovo, nego ovo, dobro. Onda ćemo ovo isto da odradimo. Aj, što ova Tesla mora biti ovako nekako čudna. Jo, ništa mi ne govori, Rocky, kod mene je sve ovdje čudno, razumiješ, ali ne veze. Ja nikad gore, ja ne čitujem, sam da znaš. Ne čituješ. Ma ja što ga čitujem, bolje da ne čitujem, da budem iskren. Ovo je sramota reza sam čitao, razumiješ isto. Dobro, sad ćemo da vidimo, znači ljudi moji, ja sad ovdje onda trebao nešto da uradim definitivno. Ako je tu 6, a onda da ostane 6, znači ja moram ova 3 reda ovdje da zeznim. Ili ovako bolje rečeno, 2 možda, čekaj, ne znam sad. Vjerovatno vi ništa ne kontate ko nija, ali ne vezi. Majko me, šta radim? Šut, sam polako, bro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, dobro je.
Sad ćemo ovu da završimo i proširit ćemo zid u sredini. Šta je reći, brate? A kud reće da Teslu pravimo? Pa šta će ja, brate? Rašo je kriv. Rašo, brate, predložio. Rašo, o, brate, mili. Rašo, brate, znači, baš ti hvala na ovu ideju. Pa ti s nama valju, ljudino. No, ne, govora kog s nama valju. Pa ja, pa zato ti kaže. Dobro, da vidimo sad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, joj, bora, opet nešto, ništa. Ovdje moramo ovako skratiti, dobro. Odlično, ništa, imamo dva ulaza, ja se nadam sad da je ovo jednako, ma iako nije, mene ništa ne interesuje, dobro je ovo. Dobro je, znači ja više ništa ne popravim, ja nisam auto ni počeo, Rocky, da pravim. Ču, nisam auto počeo, šta radiš? Jaj, vidi problema, nisam dobro izračunao, pa uvijek mi je matematika bila najjača strana, ali ovoliko, razumiješ, znači to nisam znao. Op, dobro, ne veze, ljudi, šta je tu je, ovo ćemo sad da srušimo. Tesla, dobro, i proširit ćemo koliko sad ovamo ima, jedan blok, dobro, znači još jedan blok moramo da proširimo, što znači da ćemo imati sredinu neku, ljudi, 100%. Oj, auta, joj, da. Šta reći? A? Ništa, ništa. Ne valja, valja? Ma idealno. E, to je bitno, to je bitno. Ovo ovako. Dobro, dobro ljudi, šta sam ja ovu uradio, ne znam, ali ono što znam jeste da ću sad ovu da uradim. Op, op, ajmo gore, ajmo gore, ajmo gore, da vidimo sad šta smo dobili tu. Mislim da imamo ovdje sredinu, tako je, ali moramo još ovaj zid da proširimo i ja krećem s autom, brat. Da, ma da, krećem s autom, ne ima više laž, nema prevari. E, čekaj, moram još samo ovu da napravim. Kvarc. Ja nikad goru stvar napravio nisam sam da znaš. Dobro brate, dobro, sam polako. Ne skiraj si ti ništa, Bajmpe. Halo? Šta ba da se ne skiraj? Mi se takmičimo ko će gori napraviti, očigledno je. Dobro. Ljudi, ovdje ovako kako izgleda, izgleda, znači iza ne gledaj, bitno je ovdje napravi kako izgleda. Dobro, e sad mi treba lantern. Dobro, trebam, koliko imamo vremena, brate? Imamo još, sad ću treći, imamo još 4 minute. Da, nemoj, molim. Ozbiljno ti kažem. O, ljudi moji. Ljudi moji, braćo moja. Vidi ovo, gdje ti sruši sve što one međede. Dobro, znači sad sam ovo osvijetlio, sad je već dosta drugačiji. Ajde, još ćemo ovdje da ubacimo ovako. Bomba, e, idemo dalje. E, sad idemo na najgori dio. A to je auto. E, sad ide auto. Da, da. I završio, jel da je voli tebe briga? Ba, nisam još to najgori. Nisi još? A. Dobro, znači da vidimo pitanje. Da li će meni ovdje ovaj Cybertruck moći istat? Znači, ono, velike šanse da neće im pe... Halo? Ja. Ništa, moramo ga ovako, ljudi. Znači, to... Onda ćemo ići, ajde, 1, 2, 3, 4, pa tu. Dobro, e, onda idemo, znači, sa, ajde, sa ovom tamnijom, kao da bude kao tamnija siva, ali uzit ćemo stairsove. Čekaj, evo, može, ovo, dobro. I onda ćemo ovaj fazon, ljudi, znači sad ćete sve da vidite, dobro, vidi ovo, joj, Rocky, kod mene ovo stvarno ni našta neće ličiti, lajd. Biće jedno auto u salonu, ako ga uspijem završiti. Sad ćemo vidjeti kako će ovo. E sad treba je, ljudi moji, ovi slabovi, znači smooth tone slab. Da vidimo, ja se nadam da je ovo to, jer ako nije, bože moj, šta da se radi, pa da, tako je, kako je, ljudi. Ne, ovo, dobro. Drž tem fige da ovo bude odlično, ljudi. Obavezno. Ljudi, ja, šta, da mi date dvojku, ja ću biti zadovoljan. E, to je pošteno, to su, znači, ljudi, iskreno, i meni, ako date trojku, ja ću biti prezadovoljan, tako da, ovaj, samo lagano. Joj, gotovo, ja sam sve zbunio, brate. Halo, ništa, trebam sad iron. Ovaj trapdoor, znači trapdoor idemo ovdje. Šta sad je, ti pitu. Joj, dobro. Ovo,
pa ćemo sad ovako, jer ovaj kao Cybertruck je malo podignut. E, onda mi treba, joj, možda problem. To uzmi, da li uzeti Blackstone, Blackstone, što, kakav problem, Rocky, priča. Ništa, ništa, evo ga, to je to, uspio sam. Što, šta je bilo? Ma, jedna mala sitnica. Mala sitnica. A? Ja ne mogu misliti, nije ni te blake po nime, jel da? Ma gdje je lako, druže, jesi ti normalno? Joj, da li sad ovo ide ovako, ne ide, nego bi trebalo ovako da ide. Jer kao odignuto je, razumijete me, znači ovaj krov. Joj, i ovaj nije mogu napraviti neko malo laganiji auto. Tesla on našao pravd. Joj, jesti, tačno, joj, Tesla je, Bog te ne ubio. A, brate, mili, šta mi radimo? Šuti, čuće se. Ja. Šta mi radimo, pa jesi li ti normalno? Ajde šuti, majmune, šta da radimo, šta da radimo? Auuu! Šta je? Jaj, nemojte pričat nikom! Jesi to vidio moje? Šta, bolam vidio tvoje, bolam. Nisam vidio tvoje, nek ni svoje sam napravio. Auuu, da vidiš ovo. Auuu, da vidiš ovo. Nisi izgleda tako čimo ko će gori ovdje. Blackstone. Ja napravio, brate. Šta zba napravio, lažiš? Ja gotov. Evo ga, dobar, sad je već malo bolje. Čekaj da napravim još nešto. E, sad treba mi, znači, čekaj. Dobro je, što ne, smir se, već me prebacuje. Mogu bi ja prebaciti koji put, razumiješ? Evo ga, gotovo, aaa, pel moguće. Šta ba gotovo, buraz? Auuu. Da, evo, slušaj, extra time, samo još minut. Samo minut, ne trebam više. Hajde. E, pošteno. Ne trebam više, samo minut. Znači ovako, ljudi. Ovdje ćemo samo da ubacimo još. Šta bi mogli da ubacimo? Ajde, ubacit ćemo ovu. Ma jednako ovu ne liči ni našta, ali ne vezi. I ubacit ćemo samo sekund. Joj, Rocky, daj help. Help. Au, šta smo mi napravili? Nije trapdoor, kako se zove onaj, pa jel trapdoor, jes trapdoor. Čekaj, ali ne imamo ni trapdooru. Joj, vidi problema, Rocky. Samo sekund, ljudi moji, dok ja sad ovo nađem, treba mi, razumijete, milijun godina, ali ne veze. Ovdje je negdje. Jel moguće da nije ovdje, jes 100%. Čekaj, ne veze, ajde ovako. Malo ćemo kao sa ovim da ukrasimo. Čuj da ukraš, šta će bolam ukrašavat? To ne, završava. Da, gotovo, nema šta, buraz. Nema šta. Završava, dosta, nema više šta da se ukrašava. Joj, buraz, nikad ništa gore napravio nisam. Sad ću ti vidjet moj. Jel ozbiljno, jel to ta? Sad ću ti prvi kod mene, a? Čekaj, ajde, eto me, ništa ljud, gotovo, šta je tu je, nema više laž, nema prevari. Šta je ovo? Buraz, odavde, dođam, odavde, ja sam mislio to rekao. Kad sam došao sa strani. Vidi, možeš se imući, gledaj. Jo, to je vidiš posao. Sjedi unutra, sjedi. Nemoj da sjeda, majke. Gledaj. E, šta je ovo, Rocky? Neki moderni tank, ja bi rekao, samo on fali i ono razumije. Cybertruck, brate. Ovo, Cybertruck. Pa ja. Nemam komentara. Baš me zanima. Dođo. Viš. Ima ovo, tu sam vremena izgubio, evo ga. Šta je, bolam? Što ćeš, bolam Cybertruck, buraz. Staj, evo šta. Buraz, bolje moje nek tvoje, nemoj prtu. Ovo ja sam mislio ono moje gore. Ajde, et, ljudi. Ovo je ovamo si failom. Što sam bilo failom? A ovo, ajde, tu ne vidi svi još da je dozidano. Jao, braću. To ćeš, ljudi, Cybertruck ba 100%, puste impeta. Šta priču, evo vidi Tesla. E, impe, kod mene, barem čovjek rekao da je nešto Tesla, razumije. Ko te, šta bi rekao ko tebe? Gledaj ti, moje je baš ono zaobljeno ko Cybertruck pravi. Buraz, bolam, ovo je Rocky, i što je najgore je vidi, stvarno ti mogu da napraviš Cybertruck pravi, ali sa ovim blokovim. Pa ja, ali može 100%. Ljudi, ništa! Nešto sam napravio, dobro je. Dobro je ovo, znači, ocijenite naše građevine dole u komentarima i vi odlučujete ko je pobjedio, posjetite Impeto kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, boj!